Dobro. Snima se. Dakle, možemo da vidimo Nešu u novom dresu. Tu je i Gosen Boki u starom dresu. Tu je i Sale. Koji nas čeka dole. I eno ga tamo drugi Sale. Evo drugi Sale. Naravno i moja malenkost. A sad će da vidite Jendek koji nas čeka. Dole, Jendek. Učiteljice, ovo je samo za tebe da vidiš nizbrdicu. Ko to depilira nogice? Nije niko. Ko je? Lele. Aleksa? Koji Aleksa? Pa Dragovi Vesnin. Čiji? Dobro, pazi sad. Što do podne uvek spava. Refleks mu je kao munja, za njim ja to riba cunja. On je mudar, hrabar, vozi kako treba. On je mudar, hrabar, ludo vozi. Čestitam. Bravo kolega. Hvala puno. A taj Aleksa, Jeste, ja sam, ako uđi. neću da se zadržavam, samo po neke pare sam došao, brzo ću.